Daj. Pričali smo, imali smo razgovor sinoć jedan lagan i sad znate da je Buri Kol dio naše emisije i mnogima se sviđa, dobila sam razne poruke za taj Buri Kol. Tako da svaka čast na Oriđiđi i svojoj ideji, ali kolega je došao na jednu drugu ideju sinoć. Hoćeš da izgovoriš kako se zove današnja rubrika? Brate, pa ne, mislim da nije fair prema ženama, jako žene vole da vide zgodne žene, razumeš? Ipak ono, žele da vide i muškarce, tako da... ubacujemo novu rubriku Šić mi kol. Bravo. Idemo sada samo mišićevi momci koji su u treningu Šić mi kol. Ali nije ni toliko koliko je mišića, znači gospodin se bavi bodybuildingom, ja sam otišla u krajnost danas. E, ne znam ja, to ti biraš. Jer rekao, ajde, ali ne, nisam birala po sebi, birala sam po Šić miju. Tako da ako možeš fitness da vidimo jer... Anđela, izvini, malo bi bilo previše da ja gledam ono ortake u 2 sata noću. Što se tebe tiče, nope, nikad nije previše. Tako da Šić mi, ali ovo je ozbiljni Šić mi, ovo ne znam da li će se svakome sviđati, ali ovo je dobra priča. Onda se naljutim. Veliki pozdrav za brata moga, moram samo da ga nađem, na Instagrame, nismo ga tagovali. Idemo breki se. E. Ali evo, jeste li htjeli Šić mi? Evo vam ga Šić mi. Burazer je pokidao, brate. Ne, ovo je ozbiljna definicija, ozbiljno treningu. Burazoru samo roka jako... Pazi, nama je cilj, znači u ovoj misiji da prikažemo, brate, tu neku stranu. Znaš, evo, ko što ste rekli i vi, ono... Znaš, krećeš kući sa šljaki u 6 ujutru. Generalno, brate, muzičari, ne svi, ali nisu u stanju, brate, kad ja da ustanem da treniram, što da treniram u 10 uveče, razumiš? Ali ja čim to kažem 2 puta na TV-u, znaš, mnogi misle da mogu se zabaviti sa mnom, ne mogu biti. Znaš zašto? Zato što, brate,
kad dođu svi šićmi ortaci, vrate, iz emisije, ono... Ne samo to, nego sam se bačila ja na trening, tako da kolega, ko ti čuva leđa, kolegi... Dobro, ti imaš ove cipele u špic, tebi je lako, jedan šut. Pa, livom ti mogu baš jako. Da, ja imam trening jutro u 12:15. Tako da ja sam se ozbiljno primila. Otkad je on uveo ovu rubriku, mislim, dao ovu ideju. Šta, počela sam, treneraš? Kako? Pa da, evo već nedelju dana i ja četiri, ja ispoštujem sve kad treba. No i nedelju dana. Mnogo ti je to. Ne, nego, pa tek sam krenula. Odmor, odmor. Ne, ja sam krenula. Ne, nemojte me sad, samo sekund. Ne, pustite devojče. I ona je u treningu je cijeli život, nego kao sad sam odlučila zbog njega, zbog rubrike koje je dao ideju. Gledam ja taj buri kol, svaki dan gledam te ženke i razmišljam, mogu ja to? Tako da sam krenula, treniram na Novom Beogradu. Grapa, nemoj ako budem gledao šić mi kol, brate. Sljedeće godine ovdje kad budemo radili emisiju, trećem i brate dupla fotelja. Ja bi vrištala. A dobro? Ne, imam taman lufta ovoliko. Taman imam da se uvalim, ono, znaš, da se uradim toliko da stanem jedva u fotelju. Ali super, ovo je to motivišuće. Evo, moja teretana ti se zove Muscle Beach. Tako da... Muscle Beach? Muscle Beach, razumiješ? Mišićni Beach. Mišićeva Beach. Mišićeva Beach. A moja se zove Pit Gym, a Beach? Čekam da trenirate, da vidim slobodno vrijeme. Ja treniram. Kod kuće. Da, to je to. Ja sam cijelu pandemiju tako provela. I ja sam posljednjih par godina. Učiteljica, svira, znači u bendu je, trenira. Čuvaš je, dobro, znaš? Najbolje. To je lijepo. To je stvarno lijepo. Iđi, kako su slatke, vrate. Sve vrijeme su prosto jednostavno preslatke. Naročito Andi. Prosto je jedno. Vidi, da, ona sad je počela s ovim slatkim, ne znam. Kako je gledala Šić mi kol... Odmah slatko. Odmah prešla na slatko, da. Dobro. Tražno. A ne, pušta, brate, pa ja sad brekerse, pa se setio gorko i slatko, znaš, i tako dalje.